sve godine 2015, 16 i 17 biće vezane za dve teme. Prva tema je rast, rast naše privrede, industrijski, poljoprivredni, a druga tema koja je uslov za ovo prvo i koja čini mi se najvažnija jeste kako da pomognemo našim ljudima, kako da obučimo naše ljude, kako da mi utičemo na to da ljudi razumeju da je budućnost u tome koliko ćemo kompanija da osnivamo, da je budućnost u privatnom sektoru, da je budućnost u biznisu, a ne u uhlebljenju, namerno sam rekao uhlebljenju u državnom ili javnom sektoru, zato što neretko ne tražimo ni posao, već tražimo radno mesto. I sa tim je završeno. Kao što je završeno sa tim, uzeo sam od banke 100 miliona, srpske naravno, neke srpske, ima i onih koje su uspešne srpske, 30 miliona sam vratio u budžet i zbog toga treba da mi se divite, 70 miliona je negde nestalo. I sa tom praksom je završeno. I ja mislim da su to dobre stvari i uveren sam da ukoliko budemo pravili, pokušali da napravimo ono što su mnoge nacije uspele, koje se danas popularno nazivaju start-up nacijama, da ćemo im imati šansu za uspeh. Bez toga nikakvu šansu nećemo imati i zato će vlada Srbije doneti mehanizme, zajedno sa vama sesti da razgovara, da vidimo šta je to što je potrebno, šta je to što je neophodno, da objasnimo, da ubedimo ljude, da edukujemo ljude, kako i na koji način da osnivaju svoje firme, svoje preduzeće, svoje kompanije, kako da zapošljavaju ljude, da ne čujete odgovor na svakom mestu, završio sam fakultet pre 12 godina i dalje nemam posao, pa što nemaš posao? Zašto mi Srbi uvek mislimo da neko treba da nam pozvoni na vrata i da nam kaže dođi na posao ili dođi na radno mesto? Za to moramo da se izborimo, za to moramo pre svega da želimo da radimo u privatnoj kompaniji, da osnujemo svoju kompaniju, da o tome razmišljamo i da nam to bude nešto gde možemo da zaradimo mnogo više nego što bismo zarađivali u bilo kojem delu javnog sektora.